Jasna Milenović, generalna sekretarka Crvenog krsta Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo vi od 12. jula idete u Bašiće, tako u Crnogoru. Tako je. Imamo čast da će vaša televizija propratiti oporavak i letovanje dece u odmaralištu Crvenog krsta Srbije, Krista Đorđević u Bašićima. Odmaralište postoji već 25 godina i svake godine oko 3000 dece provede tamo deo leta, smene su po 10 dana. Deca su i socijalno ugroženih različitih kategorija. Ove godine će biti 200 dece u smeni kada budemo tamo otišli i to su deca sa Kosova i Metohije, iz enklava ovoga puta. To su romska deca koja su nagrađena od Skupštine grada Novog Sada za uspeh koji su postigla u školi, za odličan uspeh. Zatim deca korisnici narodnih kuhinja iz Ćuprije i Gadžinog Hana, ali i nagrađena deca iz konkursa Krv život znači, šta znači o Crvenom krstu. Dakle, vrlo jedan sastav raznolikih iz različitih kategorija sa kojima radi Crveni krst. Dakle, malo i socijalne podrške, ali evo i ulaganje u budućnost, nagrade za našu decu. Ono što razlikuje boravak u odmaralištu Crvenog krsta od boravka u hotelu i prostog boravka na moru je gotovo celodnevni rad sa decom koji realizuju naši mladi volonteri iz 19 sredina u Srbiji koji su obučeni naravno za rad sa decom. Da bismo ih držali van sunca i da bismo osmislili taj njihov dan, organizuju se dva puta dnevno radionice. Ne na način da mi decu prisiljavamo da oni budu u tim radionicama, već naprotiv, isključivo prema njihovom interesovanju, i mladi volonteri podstiču njihovu kreativnost. A radionice su likovna, muzička, zatim školica lepog ponašanja, zatim imamo obaveznu promociju humanih vrednosti gde se na lep, primeren način deca uče da budu tolerantna, da rešavaju sukobe mirnim putem, da poštuju svoj, ali i tuđi integritet, lepo se druže, novinarska radionica je takođe tamo, tako da kompjuterska i mnoge druge. I to je dakle dva puta dnevno, baš u vreme kada je najjače sunce. I zatim imamo večernji program koji opet osmišljavaju mladi volonteri u smislu igre bez granica. Zatim jedna se zove She's Freeze, na primer, najlepšu frizuru moraju da naprave, zatim da biramo Miss i Mistera. Tako da deca imaju jako, jako bogat program i vrlo je bitno zbog njihovog zdravlja, naravno, da proborave na moru. Naša država se razdvojila, bivša, mislim, tamo 2006. godine. Mi smo sve učinili da objekat održimo. Ove godine ćemo imati 1000 dece umesto tih željenih 3000. Međutim, očigledno je da ekonomska kriza čini svoje, ali ćemo se truditi da vlada Srbije u budućem periodu, što su u jednom periodu i radili, pokrije praktično oporavak tih 3000 dece iz svih sredina u Srbiji, jer je za decu to izuzetno značajno. Oni tamo nauče da plivaju, imamo učitelja plivanja, imamo spasioce koji obezbeđuju plažu, što smatramo naravno izuzetno značajnim. Imamo tokom cele sezone lekare, volontere naše koji tamo brinu o deci. To su naši dugogodišnji saradnici sa velikim iskustvom i pružaju i pomoć meštanima, naravno, koji su slobodni da tamo dođu. A kako su uzrasta ova deca? Deca su uzrasta od 7 do 14 godina. Tako da, eto, već jako, jako dugo godina i bilo je pitanje kako će se to održati, obzirom da stvarno, eto, sada objekat funkcioniše kao naš organizacijski deo u drugoj državi, ali sve je to za sad uspešno i nadamo se samo da ćemo u budućnosti uspeti da nađemo donatore da nam malo pomognu oko održavanja objekta, oko njegovog modernizovanja. Inače, deca imaju sve uslove i 4 obroka dnevno, tako da vodimo zaista, ja mislim, lepu brigu o njima. Da, ovo su stvarno odlične uslove. Koliko deci uopšte znači sve ovo? Da li su oni svesni šta ih tamo sve očekuju i da će se lepo provesti? Oni su mali, oni vole da idu na more, naravno, uvek misle na plivanje i kupanje, ali ih tamo čeka izvanredno lepo druženje koje mislimo da pruža jednu divnu uspomenu, pogotovo za ove kategorije dece koje tamo idu na more. Zamislite decu korisnike narodnih kuhinja koji imaju 4 obroka dnevno, koji se druže sa svojim vršnjacima iz različitih sredina, da je volonterica Crvenog krsta su im uvek tu pri ruci, koji jako brinu o deci, tako da imamo malo plakanja kada se krene nazad kući, ali uz nadu da će možda doći sledeće godine. Da li je prvi put da organizujete jednu ovakvu akciju? Ne, svake godine, rekla sam već u dužem vremenskom periodu, a posebno je važno da novinari, da je vaša televizija odlučila da to proprati i još druge novinarske kuće, jer nema drugog načina da Crveni krst, osim nekim saopštenjem i nekim videomaterijalom, sam obavesti javnost šta se tamo dešava. Naš je posao izuzetno javan, izuzetno zavisi od odnosa javnosti prema aktivnostima Crvenog krsta i ovo je i naša dužnost da ih obavestimo da li Crveni krst u svoju sociohumanitarnu
humanitarnu funkciju realizuje na način kako treba, u skladu sa kapacitetom koji smo se trudili da održimo sve ove godine, jer nije bilo lako opstati. Poznato je da kada je ekonomska kriza sve jača, da se mnogo veći zadaci postavljaju pred Crveni krst, da mnogo ljudi traži različitu vrstu pomoći. Međutim, treba i održati našu strukturu. Dakle, i treba doći do ovog broja 3000, ali tako? Tako je, treba doći. Ja se nadam da prilog koji vaša televizija bude napravila i pažnja koju vi budete posvetili i vaši gledaoci, da će takođe pružiti podršku realizaciji ovog stvarno izuzetno korisnog programa za mladu našu populaciju, koja je budućnost naše zemlje, i mi se takođe trudimo da damo svoj doprinos, što smo i dužni, da oni budu dobri i uspešni i srećni i zdravi građani. Jel se mediji uopšte bave ovom temom? Moram reći da se bave, da svake godine zaista veliki broj medijskih kuća to proprati, jer oni koji su već bili su se uverili u vrednost toga. Ono što mi želimo, to su u razgovori sa samom decom. Najbolje će se vidjeti kada vaši novinari budu razgovarali sa njima i pitali njih šta to znači, odakle dolazi, da li su ikad bili na moru, i naravno sa našim volonterima koji tu nisu previše vidljivi, ali su oni koji čine da sve funkcioniše. Zašto oni nisu negde u kafiću, negde na drugom nekom mestu, zašto ceo dan koji imaju na moru sa malo slobodnog vremena uveče posle 11 sati, zašto provode tako? Šta to čini da oni žele da deci posvete pažnju? Deca zaista imaju svoje razmišljanja, imaju puno želje za direktnim kontaktom, i sve se to postiže i sve to puno oplemenjuje, da kažem, i nas iz Crvenog krsta, naše volontere pre svega, a za decu znači jako puno, tako da mi vam se unapred zahvaljujemo, ali ćemo, nadam se, imati prilike da još pričamo o tom. Hvala i vama što ste bile naša gošća ovoga jutra. Zaista je divno što postoji interesovanje za medije za ovu jednu značajnu temu, a naravno i vi sa druge strane da imate podršku svih nas kao što imate, i nadamo se da ćemo se, vi da ćete se lepo provesti, da će se biti onako kako želite, a da ćemo se vidjeti u neko skorije vreme, pa da rezimiramo, da nam ispričate i da podelite sa nama utiske sa puta. Tako je, i da naši mali korisnici ispričaju vama šta oni, da li im je tamo lepo, kako su njima brine i šta su oni tamo naučili. I sledeći put da sa njima dođete, obavezno. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.